Sve Živkoviću, prvi put smo vašu ekipu videli ovde i sve ukupno možemo da budemo zadovoljni. Igralo se u užasnim uslovima, veoma hladno, trčalo se dobro, pogotovo u prvom poluvremenu. U drugom je bilo to i tamo grešaka, pre svega u pasu, ali sve ukupno, makar mi koji smo gledali, možemo da budemo zadovoljni onim što smo videli. Vaši igrači su mnogo hteli, trčali, borili se, e sad još se pravi igra. Možemo da podelimo na dva perioda utakmice. Prvo poluvreme i prvi uvodnih 15 minuta drugog poluvremena, gde je funkcionisalo onako dosta korektno u svim fazama igre. Dozvolili smo protivniku nula ulazaka u 16 metara, mislim, i dali jedan gol, imali još jedno 200% šanse. Kontrolisali uvodnih 15 minuta drugog poluvremena totalnu igru i mogli da damo još neki pogodak. Međutim, posle toga uz izmene većeg broja igrača došlo do osetnog velikog pada u igri i mi jesmo stvorili još neke... Dobro, ali na kraju smo mogli da damo još 2-3 gola. Da, mi jesmo stvorili neke 100% šanse, međutim, to nije ni izbliza ono što ja očekam od tih igrača koji su ušli u drugo poluvreme. Ni blizu to nije. Tako da verovatno ću imati jedan vrlo ozbiljan razgovor sa igračima koji su nastupali u zadnjih pola sata u utakmici. Dobro, treba strpljenja, igra se tek pravi. Ja, normalno treba strpljenja i to su igrači koji nisu bili u našem režimu rada duže vremena. Dosta novih igrača u drugom poluvremenu. Da, dosta novih igrača i to se odmah odrazi na igri, međutim očekujem da elementarne stvari u futbolu imaju, a to je da prime dobro loptu, dodaju dobro pas. E sad još jedan detalj, gosti iz Bugarske su igrali veoma ambiciozno, ja bih rekao, šalili smo se prvenstvenu utakmicu, oni su prvi na tabeli i kad dođu ovde, boga mi, igraju žestoko, čak je bilo grubo. Uvek igramo sa njima onako tvrde prave prvenstvene utakmice, iako su pripremljene, ali mislim to je i naš stil igranja pripremljenih mečeva, pravimo neki stil za prvenstvo, tako ako igramo i treniramo labavo, tako ćemo igrati u prvenstvu, tako da s te strane ne zameram gostima ništa. Sve ukupno bilo je dobro, idemo dalje, čekamo sledeću utakmicu.